Iz Konjica nam dolazi 24-godišnja Ena Talović. Prva pesma Moje proleće, Jelena Rozga, tu su mama i tata. Dobroveče, dobrodošli. Niste bili ovde nikad kod mene? Nismo. Kako vam se sviđa ova moja soba? Erotično. Lepo. Miriše na bolje sutra i proljeće, sad idi dragi od mene i ne vraćaj se do mene. Je samo da ti oprostim, sve tvoje grijehe pokupim, da ozdravim. Ti nemaš mjeru, a ja u suprotnom sam smjeru. Od anđela odavno sam odmakla, a na prvog na kog naletim sve ću da mu dozvolim, jednom da se prevarim, da se osjetim ko ti, u sebi da te ubijem i da se svima zareknem da sam iz blata ustala, među žive opet zgazila. Da kažemo da se Ena bavi make-upom, je li tako? Da. A je učestvala na nekim takmičenjima? Za make-up ili... Ne, za pevanje. Jeste, kad je bila mala, za malom šlageru, a inače... To kad je bila devojčica još. Dašli ga opet u kafani i nije znao ništa se moga broja. Došla bih da mu drži ljevu. Ovo je katastrofa. Ovo je omdanište, ajde nemojte se bavati. Al on je prošlost moja, šta bi noća s njemu značila. Ja ga nisam uvedašila, nije zbog mene sa sto problema teži, znao da često negdje od kuće bježi, nije zbog mene po sedam dana bio sa mnom, je sretan bio sa mnom, je sretan bio. Ali ova gluva nije, ljudi. Nije zbog mene, bit ćem da juri mlađu, morao dugo da trpi bijes i svađu, nije zbog mene pesma Kafana, Severina, da. Je to prilike njen žanr koji ona voli? Pa jeste, ona inače se bavi i plesom i evo vidite, voli da pleše, da piva, tako da je... Znači kombinuje sve. Jelena Karlajuša ovoga trenutka pritiska da i bosanac. Nije zbog mene, sa sto problema teži, znao da često negdje od kuće bježi, nije zbog mene. Da se posađemo Jelka i ja. Iđem da juri mlađu, morao tugo da trpi bijes i svađu, nije zbog mene po sedam dana pio, sa mnom je sretan bio, sa mnom je sretan bio. Daj, Đorđe David! Da vidimo šta kaže žiri. Dok se publici dopalo, pa i žiri u polovično. Dakle, gospodin Dragan Stojković, Jelena i David su ti ukazali poverenje. Dobrodošla. Ena Talović. Ena Talović, 24 godine, Bosna i Hercegovina, Konjic. Evo ga Konjic. Dragan Stojković, Bosanac. Ovo je interesantno, samo da kažemo ovako, kako su se stvari razvijele. Mnogi su stavili ovde panikovnu sisicu, je li tako? Da. A Bosanac je stisnuo da. Da, jedini. Što me navodi na sumnju da je neko iz Konjica javio Bosancu i rekao... Ali znaš šta kvari tu tvoju temelju? Da ima i lokal patriotizam. Ali onda, ja sam to rekao Miliju i rekao sam Sneži. A sad ćemo da pitamo. Ali onda, čekaj, ali onda vidimo da je i Jelena stisnula da i sad me interesuje da mi opravda što da. Evo ovako... Zato što je Želebića mala i zato je dala. Skonjica, iz Konjica. Stigla dojava. Pretpostavljam, samo ovako lijepe cure imaju u Konjicu i u Želebiću. Naravno. Znači, kada je reč o tvom pevanju,
prva pesma, koja je inače moja omiljena pesma, i Jelene Rozge, jako mi se sviđa ta pesma i ona kao osoba. Jako si ti to lepo i emotivno donela uz puno falša, ali je bilo neke pore u tvom glasu. Slatkoće, emocije, znači, svidelo mi se. Druga pesma, Totalni debakl, ton ubola nisi, i to je... pripisaću da nemaš pojma gde se nalaziš od treme, da ne razmišljaš svoj glas, tako dalje. Okrenula sam se pa sam koristila moje prave oči dok imamo zid ispred sebe, a to je moja publika, i pitala sam kako oni su... Moja publika! Moja publika! Moja publika! Pa ja ću da se rokne! Pa ja ću da se rokne! Moje gospodje! Vas ti da se udarimo! Vi čujete šta ona priča, pa ona sledeća emisija naruži da ste papagaji, a onda u drugoj emisiji moja publika, pa ovo je... Moja divna, verna. Ja divna, ja moja! Moje gospodje, pitala sam gospodje kako su... Pa svašta je to bilo. Sramo bilo, gerijatrija 60 plus, u najboljim godinama i sa najbolje vidom iz daleka, na daljinu, je li tako? Pitala sam, je li je dobra? Oni su rekli, dobra, e sad. A najgore je od svega, dragi gledalci, što ona kaže, moja divna publika, a ove žene koje su se bunile 3-4 godine, protiv nje kažu, da, jeste, mi smo dragi. Mi smo dragi, mi se najviše volimo. Ajmo, bre, žene, šta radite? A znaš zašto? Da ti objasnim. Zato što svi imaju neki problem sa mnom dok me šta? Ne upoznaju. A kad me upoznaju, gospodje, mi imamo najbolji odnos ovde. Ja najviše volim ove gospodje i gospodje vole mene. Ama, ja sam te isto upoznao, opet imam problem i dalje s tobom. Nemaš, kako sam se lepo baškarila ovog leta na tvoje jelopati i bilo mi ima. Da ili ne? Moram samo nešto da kažem. Ajde sad da. Da. Evo, tako je. Da. Hvala, bravo. Tvoj styling, kosa, šminka, to nema ni u noćnim morama nekog prosečnog stiliste, to je sve na tebi pogrešno. Pogrešno? Sve je pogrešno. Znači, ovo je apsolutno, ali je ona lepa, zgodna, mlada devojka, ima nešto lepo u svom glasu, slatko. Mi ćemo sve to da promenimo. Ti više nećeš imati ni tu boju kose, ni takvu šminku, ni takve haljinice. Ni takve haljinice. Ništa. I napravit ćemo od tebe ono što je Mili rekao da će raditi, a to je da od jednog pupoljka da se otvori jedna lepa ruža. Kako sam to divna, rekla gospod. Gospodje, molim vas, jedan aplauz. Dobro. I sad devojka izabere Jelenu Karlenču. Jedno pitanje, samo moment. Ako sam će spasio. Ena, ko ti je u backstage-u? Mama i tata. Iz Konjice također. E, jel se poznajete vi sa gospodinom Bosancem? Mama i tata. Jel znate vi gospodina Stojkovića? Evo, pored mene se nalazi naša Snežana Đurišić. U stvari... Dobar, dobro. Ne znam, on je drugo ulici. Jel imate neke veze, rod, sa gospodinom Đurišić možda? Ne, ne, koliko ja. I znate da su vas ovde mnogi u hodniku hteli da vam se jave sa Sneškom? Hvala im na tome onda. Bosanci, poznaješ ti i njene roditelje? Poznaješ ove ljude? Ja šta nego poznajem, bolo, kako ne poznajem, ja da... Jel poznaš ili ne poznaš? Pa mi smo svi u Konjicu rodina, bolo, šta ti? Vi se svi skupite oko onog jednog semafora i tu onda pričate. Jebali ga više i semafor, isti. Ajde, više svaki put o semafor u Konjicu. Dobro, mama, ajde, mama, jel poznajete vi gospodina? Daj tatu, jel se znate sa Bosanca? Znamo mi svi Bosanca našeg, Dragana. Ne, jel se lično poznajete? Pa... Nemoj da mi vrdate, nemoj da vrdate, proverit ću sve, da li se poznaš. Ne znamo se baš dobro, a znamo se izviđenja onako. Dobar dan i doviđenja. Dobar dan i doviđenja. Ovo mi je sumnjivo, ne, ali dobro, ne vezi. Pa ne znam, jel imate njegovu vizit kartu ili šta imate? Ne, ma ima broj telefona. Čovjek zna na pamet sve šta će... Dobro, Bosanac, da ili ne, čekaj. Konto. Da ili ne, uzimaš ili ne. Čekaj, pošto si ti počeo tu da raskrinkavaš stvar do kraja. Pa šta raskrinka? Hoćeš ti kod Jelije malo? Pa ne, neće ona sad... Hoćeš. Ne smiješ da se izjasniš nipošto. Inače si diskvalifikovana odmah. Da ili ne? Je li Jelena uzela? Jest. Evo, ja ću te prepustiti Jeleni. Jao, a plašiš se. Vidi kako... Pa ako iz Konjica, daj joj da, pa makar ispao. Oj, što je problem, ali bolje te. Tako, tako. Nemoj da si zekane. Zekane, znaš, mali bosanski krkane. Aj,
ajde, molim te. Zeka, ne. Ne, ovdje se odstupaj. I kako ide ona pesma? Ne, ne, neka ne, moje, moje, krkane. Kako ide, bre, ono, sa Eurosonga, bosanska pesma? A kad te krkan ufatio, ti ne... Ne, krkane, ne razumeš, to je hit. Seljaku. Krko, mrko, mrkane. Tako je, bosanac, tako je. Nemoj da se predaješ. Ono, bre, na Eurosonga su bili Boston predstavljani, bre. Vidiš Venturaču, kako priča. Krkane, moj mali krkane, kako ide, bre? A, pa, brko, brkane, ajde, kaseljaci, bre. A jebaj ga je učerajmo, ajde. Čekaj. Guglaj, krkane. Jeste, ima, ima pesma. Brko, brkane, moj mali krkane. Jeste, ima, ima pesma. Brko, brko, brkane. Brko, brkone, čekaj. Brko, brkane. Moj mili drkane. Moj mili... Mili krkane. Krkane. Dobro, ajde, guglajte tamo. Krkane. Daj ili ne? B i H. Ne. E, sada, vidi ovako, Ena. Imaš dve opcije. Jedna je da izabereš... Izvini, Jelen... izvini, kad napišem krkan, izađe mi Mitar Mirić, pobego sam od kuće. Lažeš. Moj mili krkan je Mitar Mirić. Ali ovdje je sada... Pobego sam od kuće, izjela! Znači, Ena, ili Jelenu Karleušu, koja ti je obećala sve novo... Novi styling, nova šminka, nove haljine, nove cipele, nova frizura, novo nove oči, pesama, tako dalje. Novo da bi pesama, ozbiljan rad na vokalu i na scenskom nastupu. Nadam se da ćeš je imati prilike da je vidiš uopšte, da neće biti Mira Škorić ili Ivana Peters i tako dalje. Ili ćeš uzeti svog zemljaka iz Konjica, bosanca. Kojeg isto tako koje... nećeš videti odmah da ti kažem. I koji te je spasio? Kako neće? Koji te je spasio? Dobila bi panik jedan na jedan. Da ti nije bosanac. Laka! Laka peva pesmu! Laka peva! Brko, brkane, moj mali krkane! Dobro. Jeste laka, da. Laka! Šta sam zapela za to krkana? Ajde, vidimo. Zato što je bilo zeko zekane, pa ja su ti... Nema od toga ništa. I bili su na Eurosongu u finalu. Tako je. Dobro. Ena, biraš. Moje srce kaže Jelena Karleuš. I brkane, krkane, zemljane, kako god. Za krkane! Ena, dobila si mentora koga si verovatno i priželjkivala. Da. Da, ali to je, ovo je taka puka slučajnost da ja se krstim kako je ovo ispalo. Nije ništa slučajno, to je sudbina. Bosanac je spasao. Ali si slatka, lepa i može od tebe nešto bude. Hvala vam. Ćao. Hvala tebi. Svakako si ih zaintrigirala i uzburkala i njih, ali i čitavu atmosferu u studiju. Tako da nastavit ćemo u tom maniru. Nećemo uopšte ovdje da stajemo. Samo imamo tri tačke.